krenemo sada sa našim programom i u studiju nam se pridružio jedan gost. U pitanju je Miloš Đurišić ispred organizacije Beta. Miloše, dobro nam došao. I imamo jedan sjajan povod za gostovanje večeras, a to je prvo da kažemo tvoj rođendan. Kao nebitni ide. A drugo, 3 godine od osnivanja organizacije za zaštitu životinja. Jeste, udruženje Beta je trenutno možda i u celoj istoriji Srbije najveće udruženje za brigu o životinjama, zato što deluje u 4 grada. Međutim, pre 3 godine je osnovni ogranak, da kažem, osnovan u Zaječaru. Dakle, Zaječar je bio taj nukleus odakle je krenula cela priča. Nas nekoliko smo se skupili i osnovali smo udruženje jer smo hteli da na neki način probamo da rešimo, odnosno da za početak smanjimo problem napuštenih životinja u Zaječaru. U tom trenutku je bilo proglašena zaraza od besnila, tu im postoji sad dva zakona, zakon o dobrobiti životinja i zakon o veterini se kose, dakle kada je zaraza onda napuštene životinje se eutanaziraju. Mi smo hteli nekako to da probamo da sprečimo i tako je krenula cela priča pre 3 godine. Došli smo do toga da sada funkcionišemo u 4 grada, Zaječar, Knjaževac, Beograd i Zrenjanin. Dakle, to su 4 ogranka Beta porodice i trudimo se da smanjujemo problem napuštenih životinja, da pomažemo vlasnicima sa njihovim problemima, da radimo sa inspekcijskim službama, sa vlastima, da se trudimo da neke pravilnike menjamo u smislu da dajemo neke građanske inicijative za tu promenu kako bi se problem napuštenih životinja koji postoji, koji je objektivan i veliki u celoj Srbiji smanjio, jer je cilj i onih koji vole životinje i koji ne vole životinje, svima nama je cilj da životinja nema na ulici, samo što se naš način razlikuje po 2 stvari, a to je prvo što je human, a drugo što je jedini održiv. Dakle, jedino ovo za što se udruženje Beta i još da ne kažem naravno druga udruženja i da kažem ti zaštitari, iako ne volim tu reč, zalažu, a to je održivi način rešenja problema napuštenih životinja, a to je rešavanje problema na uzroku, a ne na posledici. Da, ti si osnivač organizacije i kako je sve to krenulo i kako si odlučio da uđeš u tu borbu, a realno je teško da jedna takva organizacija funkcioniše u Srbiji? Gde... To je onako bilo, niko nije planirao u tom trenutku da to postane najveća organizacija u Srbiji. Sa mojim apetitima, da kažem, meni je to malo, ali kažem, ajde trenutno da se ojačamo u tim gradovima, da vidimo šta možemo da uradimo, pa na osnovu rezultata ćemo krenuti dalje. Međutim, kako je sve počelo? Ja i kao dete nisam bio sada, imali smo od uvek životinju u kući i tako dalje, ali nikad se na taj način nisam bavio ovim problemom. Ja tu nekad kažem da su ljudi pasivno licemerni, u smislu da se to sve dešava oko njih, ali nekako ne obraćaju pažnju na to, jer to se dešava, jeli, mimo njih. Međutim, ja u Zaječaru radim već 7 godina, u Zaječarskom pozorištu sam glumac, i pred mojim očima se to dešavalo tamo. U tom trenutku jednostavno nisam imao mnogo ljudi koje poznajem u Zaječaru i nekako sam bio upućen na sliku grada, odnosno na to šta vidim. I pronašao sam nekoliko istomišljenika, na 7, tačnije, koji smo počeli celu priču. I kao, hajde da se organizujemo, da kao pravno lice možemo da imamo veći uticaj nego kao grupa pojedinaca. To je bila neka, da kažem, osnovna ideja zašto da se osnujemo kao udruženje. Onda su krenule razne inicijative, još uvek je, na primjer, u slučaju predlog strategije o rešavanju problema napuštenih životinja u proceduri u Skupštini, ako je prošlo 3 godine. U nekim drugim gradovima je usvojeno, u nekim drugim gradovima se smanjio problem, negde nije, ali to je jedan komplikovana priča i sad ne bih da zamaram gledalce sa tim, jer ja onako brzo padnem u vatru kada pričam o tome. Da, pretpostavljam da je najveći problem u Beogradu ili možda nisam u pravu? Jeste, da. Mnogi su mi isto pitali zašto nisi prvo osnovao ogranak u Beogradu, pritom sam Beograđanin i tako dalje. Iz jednog prostog razloga što nisam znao odakle da počnem. Jer je ogroman grad, ogroman je priliv novih životinja non stop. Postoje službe koje rade i jednostavno nisam mogao u tom trenutku da pronađem neko mesto za jedno takvo udruženje. Međutim, vremenom kako je prošlo, osnovan je Beogradski ogranak, koji radi na jedan malo drugačiji način nego u manjim sredinama, ali se opet trudi da sarađuje sa svim relevantnim činiocima koji mogu da pomognu da se u buduće, da imaju sve manje posla. Svima nama je cilj da mi za jedno, ne znam, aj sad lupiću, 10-15 godina, da kažemo, mi nemamo potrebe više da radimo, ajde da postanemo nešto drugo i da ugasimo udruženje, jer problem
napuštenih životinja će biti rešen. Dakle, to je naš san, dakle, ono, naša vizija je sklad između ljudi i životinja. I nadam se ćemo to ostvariti. Ogroman je, dugačak je to put. Nailazimo na mnoge prepreke, to su te čuvene amplitude raspoloženja i entuzijazma koje se dešavaju u svim ograncima, onda sam ja tu negde da balansiram između ta četiri grada i da kao dajem adrenalinsku pumpu da svim ljudima iz ogranaka kako bismo nastavili dalje bez obzira na sve poraze. Ako posle 99 poraza dođe jedna pobeda, ona je vredna i vrednija mnogo nego sva utrošena energija za ovih 99 poraza. Da, i na koji način radi organizacija? Čime se sve konkretno bavi i na koji način zbrinjavate napuštene životinje? Da, znači, postoje, kako kažem, dve osnovne grane rada u toj našoj strategiji, internoj strategiji udruženja, a to je rešavanje uzroka i saniranje posledica. Dakle, ono što ljudi često mešaju, ne misle da smo mi neka šinterska služba ili da smo mi neki azil ili da imamo neograničene budžete i da možemo na svaki telefonski poziv u pola osam ujutro dođemo i da pokupimo neku životinju. To je, nažalost, nemoguće. Što finansijski, što prostorno. Znači, kada bismo na svaki poziv tako odgovarali, ubrzo bismo imali par hiljada životinja. Što pasa, što mačaka, što čak su imali pozive i za kornjače, i za golubove, i za svrake, i za gačke, i za... Jedino za ribice nismo imali. Da li pretpostavljam da je za pse i mačke? Naravno, za pse, kako kažemo, neki čak ono mačkari, mačkoljupci, tako da kažem, iako ja sam imam tri mačke, mislim, nisam daleko od toga da sam protivnik toga, kao zašto vam je prioritet su psi? Pa psi su objektivno socijalno problematična kategorija, dakle, čopor mačaka nije problem, čopor pasa jeste. Da, kad se kaže udruženje životinja, obično svi misle na pse. Fokus je tu jer je to najočitiji problem. I kažem, jedno je, znači, rešavanje uzroka. Znači, stručne službe, lokalne samouprave, inicijative, strategije. Pa ne samo i usvajanje strategije, nego implementacija strategija. To je objektivno veliki problem. Da. Ne samo u ovoj sferi vezano za životinje. Problem je što se mnoge strategije i mnogi propisi se ne usvoje se, međutim, ne postoje mehanizmi za njihovo sprovođenje. Tako da mi na papiru imamo mnogo dobre zakone i propise za određene stvari, ali problem u tome što ne postoji način da se oni adekvatno sprovedu. Mi smo tu da budemo partner tim ljudima i na taj način, kroz edukaciju dece, kroz rad na terenu, sela, nažalost, to je najveći problem u svakom gradu. Da. Najveći priliv životinja dolazi iz sela u grad. Zato je Beograd najkomplikovaniji jer ima najveći priliv sa svih strana. Tako da negde moja neka, kako kažem, vizija je da će se prvo rešavati problem na periferijama države, pa će se na kraju rešiti problem u Beogradu do kraja. Jer se, mislim, ipak u Beogradu i postoje službe i postoji veća svest ljudi. Da, poslednjih godina je mnogo manje pasa lutalica na beogradskim ulicama. Ima ih, ali... Ima ih, da. Naravno. To je sad, kako kažem, to je nekoliko činilaca je dovelo do toga. Ipak je u Beogradu malo i veća svest ljudi nego u nekim drugim sredinama, što naravno nije dovoljno. Ali Beograd je komplikovan, jako je komplikovan za rad, ali to ne znači da ne treba raditi. Naravno, Beta Beograd radi dano-noćno. I uvek samo se borimo sa tim, sa ljudima koji vole životinje, što misle da smo mi sada možemo da dođemo i da zbrinemo svaku životinju. Da, to kada dobijate pozive, kako reagujete? Ipak nekad i izađete na teren, jel tako? Ne, mi se trudimo u svakoj situaciji koja je objektivna da izađemo, pogotovo kada je pitanje neko zlostavljanje, maltretiranje, kada je, znači, nešto što možemo sami ili u saradnji sa drugima da rešimo. Kada je, dakle, objektivan problem, kada je ugrožen neki život ljudskom nebrigom. Ne znam, razumete? Znači, kada je vlasnik taj koji je napravio problem svojoj životinji. Međutim, naravno, uvek ima gomila poziva, štenci ovdje. Znači, imamo problem i sa psima koji imaju svoje vlasnike. Naravno. Koji ne brinu zapravo o njima. Znači, nije samo problem napuštenih pasa. Pa i napuštene životinje su nekada imale nekog vlasnika. Dakle, uvek je uzrok svega problem. Psi nisu dolutali iz šume, nisu došli iz meseca. Oni su jednostavno odraz nebrige neodgovornih vlasnika kojih ima mnogo iz prostog razloga što kaznena politika prema njima se ne sprovodi u dovoljnoj meri, odnosno skoro da i nema. Osim one dve presude koje su imali za zlostavljanje, jednu u Valjevu i jednu u Paraćinu, čini mi se, pre skoro.
Niko nikada nije kažnjen za izbacivanje životinje, niko nikada nije kažnjen za zlostavljanje, osim ta dva primjera, koje su opet bile novčane kazne, nekako ljudi nemaju taj... Ali opet je teško je utvrditi ko je izbacio psa, ko je vlasnik, pa, to je sad kako, opet nebriga zato što se ne ali, čipuju ili... Tako je, tako je, to je jedna od stvari, što eto, imamo i obavezno čipovanje, a većina životinja nije čipovana, ili se, ili recimo ugine pa se ne odjavi, pa imamo lažne slike, da imamo, ne znam, 5000 pasa, od tih 5000, 2000, recimo, već pokojno. To su opet, kažem, sve ti problem tih ali mehanizama. Ali da li postoji neko ko kontroliše te ljude, koji ide od kuće do kuće? Od kuće do kuće, nažalost, ne. To je negde ono naša želja. Republička veterinarska inspekcija postoji, ona radi svoj posao, da, ali na nivou, kako kažem, ne od kuće do kuće, ne od ljudi. Sad, mi želimo da budemo spona između svega toga i da budemo partneri upravo njima na rešavanju tog problema, odnosno da u svakoj lokalnoj sredini, ukoliko postoji neka grupa ljudi ili udruženja ili ogranak udruženja, oni vrlo dobro znaju kako se u toj lokalnoj sredini neko odnosi, prema životinje, kako je realno stanje. Ne može sad neki inspektor da dođe koji nikad nije, na primjer, bio u nekom selu ili u nekom gradu i sada on odakle će da počne. Da. Zato treba da postoje nevladine organizacije. Još civilni, građanska inicijativa i civilni sektor je jako bitan, ne samo u ovoj našoj priči oko životinja, nego uopšte na rešavanju bilo kojih problema u nekoj lokalnoj zajednici. Pa da li su to parkovi, igrališta za decu, teretane na otvorenom, koje su sad popularne maksimalno po Srbiji, ali to ne možemo da očekujemo da će neka vlast ili neka samouprava rešiti. Moramo sami da krenemo da rešavamo probleme u svojoj mikrozajednici pa da se širimo dalje. Da, ono što je meni takođe zanimljivo jeste, koje je tvoje mišljenje o azilima i pretpostavljam da imate saradnju sa nekim od azila? Pa, iskreno, sa azilima nemamo neku saradnju. Načelno znamo gde su, ko su, šta su, kako funkcionišu i tako dalje. Ali pratite možda šta oni rade sa životinjima? Naravno da pratimo. Postoji, znači, problem sa nekoliko, ajde, neću da licitiram brojevima, azila u Srbiji koji rade protivno... Ono što meni nije jasno jeste, izvini što sam te prekinula sada, zašto ljudi koji se tako odnose, koji se loše odnose prema životinjama, uopšte osnivaju azile? Meni to nikada neće biti jasno. E, pa to je vrlo, veoma dobro pitanje. Azili kao neka obaveza lokalnih samouprava su uvedeni 2009. kada je usvojen zakon o dobrobiti životinja, da svaka lokalna samouprava do 2012. mora, ukoliko ima napuštene životinje, a svi imaju, da izgradi na svojoj teritoriji azil za pse. Po meni problematična odluka. Zašto? Zato što azili bi trebalo da se osnuju onog trenutka kada se reši problem i kada napušteni pas postane incidentni slučaj, odnosno kada neko javi, e, videli smo jednog psa negde. A kada u nekom gradu imamo priliv od 10, 20, 30, 50, 100 pasa mesečno, koliki su ti azili koji treba da imaju svoje kapacitete da bi oni mogli da namire te životinje? Eutanazija je zakonom zabranjena, osim za neizlečivo bolesne i izuzetno stare životinje. Da. Dakle, ne postoji toliki azili ne mogu da prihvate toliki broj napuštenih životinja, upravo iz razloga što je osnivanje azila rešavanje posledice, a ne uzrok. Da. Dakle, moramo da krenemo od čoveka. To je kao, uvek dajem primjer, zamislite sad kao, pa kako ćemo sad to, kako to da uradimo? Zamislite da vozite sad automobil bez tablica. I zaustavio vas policija i kažete, znate, ja nemam pare, nije mi legla plata, kasnije mi, ja evo, nisam registrovao auto. Znate koliko će to da zanima policajca? On će pisati kaznu i doviđenje. Dakle, sistemi koji slično funkcionišu već postoje. Samo treba da se primene na isti način, recimo, i na ovu sferu. Dakle, ne možemo uvek da gledamo kroz prste. Ma dobro, šta, pusti, to je kuće, to je ovo, to je. To je pa, bili smo u Nemačkoj skoro, bukvalno smo videli vest da je čovjek ubio psa koja je zauzela više mesta u hronici nego neke krivične dela druga koje su dešavale. Ne kažem, naravno, ne treba sad poistovećivati, ne treba ići iz krajnosti u krajnost, kao ljudi i životinje. Treba, naravno, da se zna gde sve, ali zlostavljanje životinje i zlostavljanje čoveka vrlo je mala razlika. Neko ko zlostavlja životinju, sutra će zlostavljati i čoveka. Da. Kad smo kod zlostavljanja, da se vratimo na onu priču o pozivima i o tome kada dobijete poziv da je neka životinja u lošem stanju, kako reagujete? Odlazite po nju? Prvo se trudim, naravno, odemo na teren da vidimo o čemu se radi, jer ima i dosta lažnih prijava, verovali ili ne. Nekad ljudi i veruju u to što lažu. I oni misle da se nešto zaista dešava, a ne dešava se. Međutim, naravno da ima i mnogo situacija sa zlostavljanim, neuhranjenim životinjama na pola metra lanca, koji ne izađu iz jednog okređenog prostora od metara i po dva, u sopstvenim fekalijama i tako dalje. Kada utvrdimo činjenice, pokušamo da stupimo u kontakt sa vlasnikom i da na miran način ili probamo da
ukoliko je rešiva situacija, ako je tehničke prirode, da probamo da pomognemo vlasniku da se reši, ukoliko je zaista neki vis major, nešto na što on ne može da utiče, ali ukoliko vidimo da postoji namera zlostavljanja životinje, kontaktujemo Republičku veterinarsku inspekciju, koja je jedina nadležna u stvari da može da odredi kaznene mere vezano za to. Dešavalo se nekoliko puta da se ljudi... Da li imate pravo da uzmete životinju ili ona ostane? Samo ukoliko se vlasnik nje odrekne. Dakle, ukoliko se vlasnik kaže... Ako on kaže neću, hoću da ga zlostavljam i dalje. Tu je veterinarska inspekcija, ta koja može da naredi oduzimanje životinje ili da izda neke mere za popravljanje uslova. Imali smo nekoliko slučajeva da su ljudi dobrovoljno pristali da uzmemo životinju. Kasnije su te životinje lečene, udomljavane i tako dalje. Ali ima ovih drugih slučajeva da ne žele da se odrekne? Ima, naravno, i to onda posle ide na sud. Znači, to je nešto što već prelazi ingerencije udruženja građana. Dakle, taj proces ne završi, šta se dešava sa životinjom? Ostaje u tim uslovima? Ostaje u tim uslovima. Trudimo se da makar nekako probamo da popravimo te uslove na licu mesta. Ako životinja gladna, da je nahranimo. Ukoliko možemo da priđemo da se da neko zatvori kapiju, doviđenja. Ima raznoraznih situacija. I uvek je tu ona nedoumica među nama, da li reagovati, da li možemo, da li imamo kapacitete trenutne. I uopšte kako uspevate se suzdržite u tim situacijama, ljudski je, ja prva bi mu, da kažem, otela tu životinju. Sve to jasno, mislim, i svi bismo tako afektivno odreagovali, ali ipak ne želimo da dovedemo sebe u situaciju da mi budemo ti koji ćemo odgovarati pred zakonom za objektivno dobru nameru koju smo imali. Dakle, za neke stvari moramo da okrenemo glavu jer nemamo ni kapacitete, ni fizičke, ni materijalne da nešto uradimo, nešto možemo. Tu sad nije stvar stepena hitnosti, znate, i 4 bačena šteneta pored kontejnera su isto toliko hitna koliko i pas koji umire od gladi. Ali moramo da vidimo šta je realnije, to je ona granica između humanosti i održivosti, jer ne možemo mi ići preko svojih mogućnosti, jer onda nikome nećemo učiniti uslugu. Sebi ćemo natovariti na vrat nešto što nećemo moći da iznesemo, nećemo biti tu za neki sledeći problem koji će možda biti i hitniji, i obaška što nekoliko drugih životinja za to vreme neće moći da bude spašeno ili nekoliko vlasnika procesuirano ili za to vreme, ne znam, da se radi na javnom zagovaranju za usvajanje neke strategije u nekom od gradova. Da, kad smo kod zlostavljanja životinja, ti si nam doneo neka pokrivanja. Mi smo pripremili jedno, a to je neki, pretpostavljam da je to pas koji je bio u šahtu. Da, to je recimo jedan dan. Da, mi imamo to pokrivanje, tako će režija pustiti. Da. Da. Da, evo, to je bilo znači pre tačno godinu i 2 dana u Zaječaru. Kada je, eto, to je bukvalno jedan dan u Beti. Napušteno dvorište, čovek koji održava to dvorište video da je pas u neku upao u šaku i nije bio pokriven i pozvao nas je da mu pomognemo da iznese psa iz tog šahta. Sad to nije bilo tako lako. Ovo si ti, da, tako ovoga lako. Ti da, izlačiš. U drugom slučaju. Čekaj, da li ga neko ubacio ili je... Ne, upao je. Nije stvar zlostavljanja bila. Dakle, videlo se da je pas upao. Evo vidite koliko je tu zaraslo. On jadan vrotno po mraku je tu išao. Taj čovjek je pokušao da ubaci ovu neki deo bandere, ne znam šta je ovo. Da pas proba nekako da izađe, ne znam kako je zamislio to, ali dobro. I došli smo tu, evo ga. Cuki koji je tu bio 2-3 dana. I našli smo neke merdevine. I probali smo da ga izvedemo. Ali to bio pas lutalica ili nečiji pas? Deluje mi... Znate kako, ovo recimo u Zaječaru postoji jedan veliki problem, to su psi bez nadzora. Odnosno, psi koji imaju vlasnike i koji imaju svoje dvorište, ali odnosno se šetaju ceo dan. To je recimo jedan od glavnih problema oko nove generacije životinja na ulici. Recimo, nađemo ženku u teranju napuštenu. I oko nje, na primjer, 5 mužjaka, od tih 5 mužjaka 4 su vlasnički. Da je sve kako treba. To je generalno problem u manjim i naseljima i gradovima. Da. Da je sada sve kako treba, to 4 vlasnika tih vlasničkih životinja bi trebalo debelo da odgovaraju za to. Međutim, mi uvek razbijemo čopor tako što sterilišemo ženku koja je u teranju, vratimo na ulicu, ona se više ne razmnožava i jednostavno smanjimo priliv novih životinja. To je opet ta briga o posledici, da kažem. sa životinjama koje su, znači briga o populaciji već napuštenih životinja. Ali isto često, pas ovde, ne znam, mi ne možemo da idemo u prodavnicu, u čopor, agresivno, pa dobro, šta mi možemo raditi, možemo da idemo samo kući kod sebe. U tom slučaju ih upućujete na koga?
zavisi opet od grada do grada. U Zaječaru, na primjer, konkretno gde se ovo dešava, ne postoji azil, ne postoji služba koja time može da se bavi i tu smo bukvalno nemoćni. Međutim, u nekim gradovima, ukoliko je neki pas zaista agresivan, što se opet može proveriti lako, jer ljudi malo i ne kapiraju šta je agresija, onda jednostavno, ako je pas zaista problem, onda mora da se pas kloni s ulici, za to postoje nadležna služba. Da, što se tiče tih šinterskih službi, da li sa njima imate neku saradnju? Pa saradnju ne, nama se u suštini ne preklapaju nadležnosti. Sad, naravno, mi svi znamo kako rade oni, šta rade, gde rade lošije, gde manje lošije. Trudimo se da i oni imaju manje posla. Da vas neko pozove da vam da kaže eto, za agresivnog psa, da li ih uputite na njih ili... Ili izbegavate njih? I da i ne. Opet kažem, zavisi od grada, zavisi od azila, zavisi od... Evo ga, izašao je, pije vodu posle dva dana. Zavisi, kažemo, i od grada do grada, i od službi do službi, negde gde smatramo da te službe mogu da zaista pomognu, a negde postoje jednostavno te službe koje ipak ne rade svoj posao kako treba. Imali smo dve situacije u poslednjih nekoliko meseci sa gradskim azilima koji su radili mimo svih pravila i gde su imamo gomilu svedoka i ljudi koji su ukazivali nepravilnosti, međutim, naravno, kao i mnogi stvari u Srbiji, tresla se gora, rodio se miš. Molim? Kakve nepravilnosti? Šta radi šinterska služba sa psima koje pokupi sudec? Pa znate kako, eutanazija je zabranjena. Međutim, na osnovu logike koje možemo da vidimo, na osnovu broja nekih uhvaćenih pasa i broja pasa koji su živi u tom nekom azilu, shvatimo da ili umiru nekom od nekih silnih zaraza, što je opet nepravilnost rada azila, ili da se eutanaziraju. Dakle, u oba slučaja postoji neka nepravilnost. Jednostavno, mora da se ukaže na to. Jednostavno, nama nije cilj da, bar nama, kažem kao Beti, nama nije cilj da mi sad idemo i da zatvaramo azile tako što ćemo ih prijavljivati veterinarskim inspekcijama i tako dalje. Ne, nego nam je cilj, ako već treba da postoje, a treba da postoje, da bar onda rade onako kako treba. I ko to kontroliše? Ministarstvo poljoprivrede, Uprava za veterinu. Dakle, oni su nadležni za rad svih. Ko izda nalog da se ti psi ubiju, uspavaju? Po onome što mi mislimo, dakle, to su sad sve insinuacije, znači ne mogu da pričam, nisu nikakve, ništa ne tvrdimo, da su to ljudi unutar tih azila, odnosno prihvatilišta, koji smatraju da... Koji nemaju ovlašćenje za to, a... Ne, nema niko ovlašćenje za to, to je jednostavno zabranjeno zakonom. Dakle, po zakonu iz 2009. eutanazija zdravih životinja je zabranjena. Znači, ti zaposleni ljudi ne poštuju zakon. Tako je. E sad, oni to uporno izbjegavaju da priznaju, iako nam, zdrav razum i, mislim, svedočenje ljudi nam govore potpuno suprotno. Opet kažem, to nekako i nije teško utvrditi, jer s obzirom ljudi žive u okolini tih azila, to treba i da se... Tako je, pa ima i radnika, mislim, ima i radnika koji hoće da kažu šta se zaista dešava. Ali opet kažem, ok, ajmo na sud, pokrenut ćemo krivičnu prijevu, hoće da budeš svedok. Ja, nemoj mene, molim te. Znači, to se dešava toliko često, znate, ne samo vezano za azile, nego vezano i za to. Moj komšija prebio kuće, ja ga videla i tako dalje. Motkom, slomio mu nogu, slomio mu kičmu i tako dalje. Super, a idemo na sud. Da budete svedok. Ja, nemoj komšija, on je ovakav, on je onakav. Na sudu mi da kažemo, majke mi prebio je psa, sudija će kaže, izvinite, to jednostavno nije relevantan dokaz. E sad, kako to srediti, kako to sprečiti, kako poboljšati, ipak nismo pravnici, ne možemo sada da imamo čarobni štapić za sve, ali nadamo se da postoje ljudi koji će se priključiti u ovoj našoj celoj priči i koji će i biti kvalifikovaniji od nas koji smo tu da nam pomognu da nađemo načine kako upravo onim mehanizmima o kojima sam pričao malo pre, kako da ih implementiramo, kako da ih napravimo u što više opština u Srbiji, a samim tim na kraju i u celoj Srbiji. Da, mi imamo još jedan spot, zove se Primeti me. E da, to je Beta Beograd, dakle Beogradski ogranak Bete. To je jedna akcija od pre meseci nešto dana, možda i dva. Plesna škola RIS i udruženje Beta su imali zajedničku akciju u Knez Mihajlovoj, gde su psi o kojima brine udruženje su izvedeni u Knez Mihajlovu i da ih jednostavno neko primeti, pomazi, počeška, a možda neko i da ih udomi. Da. I to je bila jedna zajednička akcija i ovo sad kad budemo videli kako to izgleda, onako vrlo lepo prošlo, ljudi su prilazili, zaista su onako bio jedan lep dan i za životinje, i za ljude, i za prolaznike, onako imam utisak da smo tada
obogatili dešavanje u Beogradu, kako kažem, i da je neki strani turista došao i da je video tako nešto, mislim da smo zaista mogli da budemo ponosni i na Betu Beograd i na ljude iz RIS-a koji su nam dali, kako kažem, logističku podršku, jednostavno celu priču su oni izneli, mi smo tu bili deo njihovih aktivnosti. Da, ajde da onda to pogledamo pa ćemo i da komentarišemo. Uh-huh. Check about it. Da, to je bila jedna od akcija, je li ih primetio neko? Naravno, da, bila je super reakcija. S tim što, naravno, udomljavanje životinja nije, postoji neka procedura, znači nije sad koja ja hoću, mi ga uzmemo, znači moramo proveriti udomitelje, potpisuje se ugovor o odgovornom vlasništvu, insistiramo na obaveznoj sterilizaciji životinja, jer je to jedini mogući način kontrole od toga da se potomci te životinje ne nađu ponovo na ulici koju ćemo mi ponovo morati da zbrinjavamo. Jer, opet kažem, ne možemo da se uzdamo u humanost ljudi, nego moramo da imamo nešto na papiru, jer svi znamo da odgovorno vlasništvo je komplikovana stvar i da jednostavno ko želi da uzme životinju, to je obaveza za 15 godina. I on mora da zna da je... Kao dete da imaju. Tako je. To je i obaveza i odgovornost prema ponašanju te životinje u šetnji, prema tome da li će da skupi ono što ostane iza, vlasnik će skupi ono što ostane iza svoje životinje kada je u parku, gde će da je šeta, kada će da je šeta, koliko će da je šeta. Jednostavno, moramo da napravimo, upravo ono što sam rekao, što je naša vizija, sklad između ljudi i životinje, a ne da idemo iz krajnosti u krajnost. Ekstremni ljubitelji, ekstremni mrzitelji. Ne, hajde da uradimo tako da ne ugrožavamo jedni drugi. I oni koji vole životinje, i oni koji ne vole životinje. A mislim da je to vrlo lako izvodljivo. Da, o ljudi, koliko vas ima, koliko vas, koliko koji radite u organizaciji? Svi volontiramo. I ovako, znači, ukupno, kada saberemo sva četiri grada, ima, ajde sad da ne pretram, ali između 50 i 60 članova.
I još imamo povremene volontere u smislu deca iz osnovnih škola koje nam pomažu, na primjer, da dele letke, da budu na štandu, kada radimo edukaciju u školama, da oni budu mikroedukatori u svojim zajednicama, u svojim porodicama, odeljenjima i tako dalje. Ali nekako da kažem, od tih nekih 40-50 ljudi, naravno, to svako, svako daje svoje slobodno vreme. Nekoga ima manje, nekoga ima više. Neko je tu kraće, neko je tu malte ne po ceo dan. Ali se trudimo da ostanemo normalni, da ne postanemo hordaši, znači da nemamo milione životinja o kojima bismo svi brinuli, a ne možemo, i da budemo realni u toj priči. I onda jedni druge bodrimo, guramo, svađamo se, i to je normalna stvar u svakom kolektivu, ali se trudimo da to prevazilazimo i to nekako ide. Da, i koliko vam pomažu građani iz sva ova četiri grada? Pa mi praktično jedino od donacija građana i živimo, hajde tako da kažem. Da li su to sve jedno te isti ljudi ili... Zavisi. Dakle, okej, mi svi konkurišemo kod lokalnih samouprava za neku vrstu sufinansiranja, jer objektivno rešavamo probleme te lokalne samouprave. Pišemo projekte za edukaciju, projekte za razno razne. Imali smo nekoliko već 5-6 projekata koje smo već završili, kao i, na primjer, projekat Uradi nešto, imat ćemo pokrivanje i za to. To je bio projekat Telekoma Srbija, gde je od 107 konkursa iz cele Srbije mi smo bili najbolji. Dakle, imali smo najviše glasova i naš projekat se sadržao od sterilizacije 200 napuštenih pasa u Zaječaru. Dakle, finansijska sredstva za to, sve prateće troškove. Sve ostalo ide od građana. Tako je, znači, da li su to donatorske kutije koje su pet šopovima ili kada imamo te ulične štandove. Znači, jednostavno trudi, postoje ljudi koji su ponovljeni donatori, neki koji sad daju pa nikad više, postoje neki koji su, da kažem, redovni donatori. Naravno, što je više donacija, to je i više posla. Jednostavno, mi nikad ne možemo, kažemo, ja sad kao, ima na računu para, uvek je oko nule. Jer je toliko, nažalost, ima toliko posla i toliko je takva je situacija u Srbiji da koliko god da radimo, uvek će biti još posla, i zato se trudimo da ceo problem rešavamo na uzroku. Da, i pretpostavljam da sve te kuce, životinje, mace reklamirate preko društvenih mreža i tu se zapravo i najviše ljudi, pretpostavljam, javi za udomljavanje. Tako je, znači, hvala Marku Zuckerbergu na Facebooku. Dakle, da nije Facebooka, zaštitarski svet, opet drugi put govorim tu reč, ne volim, u Srbiji bi imao veliki problem. Objektivno, od kada se to po Facebook primarno, a zatim i drugi, ali Facebook strana udruženja Beta, znači sva četiri ogranka imaju svoje stranice. Ajde da kažem, preko 80% udomljenja, ako pričamo o toj aktivnosti, je urađeno preko Facebooka. Dakle, kontaktiraju se udomitelji, popunjavaju upitnik, proveravaju se uslovi i onda se određuje da li će životinje ići kod njih ili ne. Da, kada neka životinja stigne kod vas, kada je pokupite sa ulice u nekom stanju, ona negde mora i da boravi. Da li imate neke određene prostorije za to ili kod vas u kućama ili kod nekih drugih? Dakle, određena vrsta donacije, ajde kažem, nije donacija samo novac, na primjer, donacije nečije slobodno vreme. Čak su i volonteri, uslovno rečeno, donatori svog slobodnog vremena. Ali su i donatori i ljudi koji, recimo, hoće da prihvate neku životinju privremeni smeštaj. Da kažu, evo, nek bude kod mene u garaži, u podrumu, u kući, u stanu, do oporavka ili do udomljenja. Naravno, i kod nas kući ima gomila životinja, kod svakog od nas. Naravno, trudimo se da to sve bude higijenski ispravno, da ne mešamo životinje, da ne proizvodimo problem tamo gde ga nema. Znate, mi smo svi, uslovno rečeno, zaraženi sa raznoraznim bakterijama, virusima koji mogu da naškode životinjama. Trudimo se da odvajamo, da budemo što rigorozniji prema sebi samima, kako ne bismo imali potencijalne probleme u budućnosti. Međutim, svi bismo mi voljeli da imamo neke stacionare i neke prostorije gde bismo mogli da imamo zaista pravo, kao kad gledamo one neke strane kanale gde imamo one SPCA i organizacije iz Amerike, Britanije i tako dalje, gde vidimo jedan nivo brige o životinjama koji je svetlosnu godinu ispred nas. Da, pomenuo si akciju Uradi nešto. Imamo to spremno. E da, znači to je bio, to je trebalo, to je kratak film je trebalo snimiti 90 sekundi s kojim bi se apliciralo za određeni projekat i na osnovu tog filma bi se skupljali glasovi za određeni cilj. I vi ste tu pobedili. Mi smo pobedili od 107 projekata, bilo je 8 finalista, dakle 8 projekata je dobilo sredstva, ali mi smo bili prvi, imali smo najviše glasova, 42.000, ako se dobro sećam.
I ta akcija je urađena prošle godine u Zaječaru i bila je vrlo, vrlo uspešna, a ovaj film je onako nešto što je, znači smo dosta ponosni, onako jako, jako lep, sad ćemo da ga vidimo. Da. Ne samo u Zaječaru, već i u svim gradovima. I evo koliko god ovo delovalo smiješno i možda preterano, zaista jeste tako. Da, zaista. Mislim, ovo, kako kažem, je jedan šaljivi način prikazana cela situacija, ali upravo su ovo, ovakve situacije u pravom životu su uzrok pojave tih životinja na ulici. I dakle, da, nama je cilj da tih životinja nema, ali to se ne radi tako što se sve životinje sklone s ulice. To je kao kada imate mrave u kući i sada uzmete Trulex krpu i sklonite one mrave sa površine i sad kao šta, rešen problem, nema više mrava. Neće biti, moramo da vidimo odakle dolazi. Mi smo tu da pomognemo koliko god možemo. Uvek mi je žao kada ljudi očekuju više od onoga što je u našoj moći. Ko hoće da nam se pridruži, da pomogne na bilo koji način, i Srbije i sveta, dakle nije samo terenski rad u pitanju, dakle ukoliko neko samo deli fotografije na internetu ili ima, na primjer, je, ne znam, programer ili web dizajner ili je knjigovođa, prevodilac, to su sve stvari koje mogu da pomognu da rešimo ovaj problem u Srbiji. Ali se javljaju ljudi iz inostranstva kad smo već kod javljaju se, da, javljaju se obično naši ljudi. Obično naši ljudi. Znate kako, trudimo se da izbegavamo udomljavanje inostranstva prosto razloga što ne možemo da pre puta da prekontrolišemo uslove. Međutim, imali smo nekoliko udomljenja u inostranstvu gde su zaista perfektno udomljeni psi. Znači, kada bi svi udomitelji u Srbiji bili takvi, ne bismo imali nikakav problem. Ja i njih pozdravljam, jer oni su, pored toga što su udomitelji, su i donatori udruženja, dakle, pomogli su više puta naš rad, dakle, to su uglavnom naši ljudi u inostranstvu. Ali, kažem, svi koji mogu da nam pomognu i koji žele da nam pomognu, mogu da nam se jave, znači, na Facebook strana udruženja Beta, bilo koji ogranak, svi će uputiti na ono koje treba, da potpune nebitno, ili na mail info@beta.org.rs, odnosno na sajt beta.org.rs mogu da vide sve informacije, koji je u redizajnu trenutno, koji treba sad da postane portal za sva četiri ogranka. Dakle, evo, apelujem na dobre ljude koji hoće i mogu da nam pomognu da to učine, jer sve ovo radimo u interesu građana. Dakle, nama jesu ljudi su nam na prvo mesto, ali hoćemo to da rešimo na održiv način, da rešimo tako što neće biti ni jedna životinja ugrožena zbog načina rešavanja tog problema i prvenstveno da to bude održivo. Kako mogu drugi, pa možemo onda i mi. Da, definitivno. Šta misliš, za koliko godina će se promeniti situacija? Kada smo osnivali udruženje 2010. ja sam rekao da će prva velika evaluacija biti 2020. dakle 10 godina od tada. Evo, još uvijek imamo 7 godina fore da dođemo do te velike evaluacije kada ćemo se pogledati i očivjeti šta smo mi to za tih 10 godina uradili. Ono što su neki sitni, da kažem, pomaci
u odnosu na ono što kako je bilo, je to da, na primjer, nikada ranije u novinama nije moglo da se pročita, na primjer, dolazi leto, ostavite ispred svojih prozora ili lokala činije sa vodom za ptice i za pse, ili ne znam... Dolazi zima, ostavite hranu. Hranu i tako dalje. To do pre nekoliko godine je bilo nezamislivo. To su sve neki signali da se ipak nešto menja. Dakle, nama nije cilj čopori napuštenih životinja na ulici jer mi kao ih Božem štitimo, nego želimo da životinja ima, da ih nema na ulici, ali na human i na održiv način i da to ne ugrožava ni ljude ni životinje. Da, i ono što još moram da te pitam za kraj ovog tvog gostovanja je od čega zapravo, kakvu vi korist imate od svega ovoga? Korist koju mi imamo ovoga se ne meri u novcu. Dakle, to je kao kada bi nekog pitali kakvu korist ima od toga što ide na pecanje. Svi mi imamo troškove od ovoga velike, ali imamo jednu ogromnu pitan, moralnu da. Satisfakciju. Pri svakom udomljenju, pri svakom rešenom problemu, to nam daje krila da radimo dalje. Jer znamo da pomažemo i ljudima i životinjama. Znači, tu je isključivo ljubav prema životinjama. Isključivo. Da. Hvala ti, Miloše, puno na ovom gostovanju i mislim da smo i mi doprineli kao Pink televizija celom vašem udruženju i naravno akciji. Hvala vam mnogo, nadam se da ćemo se ponovo vidjeti.